Slušao sam jedno predavanje jednog šeha i jednu priču koju sam bio zaboravio, a davno sam je negdje da li čitao, da li slušao, pa sam se prisjetio, a ta priča je djelimično vezana, ali tako, za takvaluk. Pa se prenosio tako o priča o ashabu, vjerojatno su svi čuli tu priču, ashab koji se zvao Džulejbib, koji nije bio poznat među ashabima, plaho, bio je, tako, izuzetno siromašan, nije imao niti gdje da spava, niti je imao tako šta da jede. Nije bio lijep licu. Nije uopšte bio privlačen, ali tako bio poznat po tome. I niko nije htio da ga oženi zbog svih tih razloga, niti što je, tako, i što je bio siromašan, i što je bio, da kažem, ružan, nije imao tu ljepotu. Allah Želešanu je tako iz neke svoje mudrosti, koju mi ne znamo, dao me Allah Želešanu tako. Pa kaže jedne prilike, kaže njemu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, kaže, što se ti ne bi oženio? Pa kaže Allah poslaniče, kaže, ko će mene oženit, kaže, ko će? Pa se u nekim rivajetima spominje da je više puta dolazio poslanik, pa da je poslanik sam više puta to govorio. Pa kaže na kraju, kaže jedan poslanik sam, kaže, ja ću ti, kaže, naći. Pa se u jednom rivajetu spominje da ga je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao kod jednog čovjeka, u drugom rivajetu da je jedan od ensarija došao kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jer mu se čerka tek bila razvela i kaže, Allah poslaniče, kaže, želim da ti ponudim svoju čerku. Pa kaže poslanik sa sve, kaže, dobro, hoću. Pa se on obradovao, ali kaže, ne za mene, pa kaže, nego za koga, kaže, za Džulejbiba. Teško mu palo, znaš, pored toliko ashaba, pored toliko, kaže, za Džulejbiba. Pa kaže, Allah poslaniče, kaže, gde samo dodajem ja, kaže, do svoje žene. I da kaže, vidim sa njom, teško mu je bilo, znaš, ne, kako da odbije poslanika, sallallahu alaihi vselem, ali opet kako, svoju čirku, tako da dadne za nekoga ko ne ima dunjalka, ne ima ljepotu, ne ima ište, ali tako što jedna žena traži. Počeo je, kaže, kod svoje žene i rekao, kaže, Allahu poslanik, sallallahu sallam, kaže, prosi našu čirku, kaže, kuće, kaže, bolji prosac, kaže, svakako da ćemo joj dati, ali kaže, nije za sebe, nego kaže, za koga? Kaže, za Džulej Biba. Pa kaže, nema šanse, kaže, toliko ljudi smo, kaže, odbili, da bi, kaže, ponudili poslaniku, sallallahu sallam, toliko ashaba uglednih, kaže, odbili, prosili čerku, tako prije toga, kaže, odbili ih, i sad kaže da je dam Džele Bibu, kaže, nema šansi. Pa ovaj čovjek krenuo, onako potišten, šta će? Krenuo prema poslaniku, sallallahu sallam, kad ta čerka je čula njihov razgovor. I taj takvaluk u njenom srcu, i zove oca, kaže, oče, zar možete, kaže, odbiti to da je poslanik, sallallahu alaihi sallam, kaže, da odbijete naredbu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da odbijete, kaže, poslanikovog poslanika. Poslanik alejhi selam poslao čovjeka, al tako, da vam prosi, kaže, da ga odbijete. Kaže, što se mene tiče, kaže, ja ga neću odbiti. Pored svega toga kakav je bio, kaže, ja ga odbiti neću. I kaže, prihvati. I otac prihvati i udaju je za Džulej Biba. Pa se također u nekim predajima spominje da je nekoliko ashaba skupilo, je li tako, za mehr, da su skupili da opremi kuću i tako dalje. Pa se kaže da je istu tu noć, kad je trebalo tako da bude sa svojom mladom, muslimani su, kaže, krenuli u bitku i, kaže, došao je poziv, je tako, došao je glasnik i pozvao sve, kaže, idemo u borbu sa poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. I kaže, odmah on krenuo. Znači, pored svog tog svog stanja, Allah mu je otvorio, znači, nikoga nije htio od žena, Allah mu je otvorio da oženi jednu, pa čak se prenosi da je bila jedna od ljepših ashabiki. Allah ga je tim počastio, pa je, kaže, odbio to, iako se oženio, nije htio da ostane, kaže, krenuo je u borbu. Opet vidimo i kod nje takvali, kod njega takvali, subhanallah. I kaže, otišli su u borbu. Allah je zašao, a poslanik sa sedem prije toga dovio da Allah je zašao, tako otvori njima veliku nafaku da im dadne. Pa kaže, otišli su, kaže, u borbu. I nakon borbe, da tako traži, pita poslanik sallallahu alejhi ve sellem ashabe, kaže, ima li nekoga, kaže, da vam da fali, pa kaže, fali taj, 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 poginuli. Pa kaže, ima li još neko, kaže, da fali, fali, kaže, taj, i nabraju, popet pita, ima li, kaže, još neko da fali, kaže, fali, taj, taj, taj. Ima li, kaže, još neko da fali, kaže, ne fali niko više. Kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, meni fali Džulejbiba. Nije bio poznat među ljudima. Nisu ga se sjetili.
Sjetili su tako sahaba koji su možda bili po nečemu poznati. Njega se nisu sjetili, ali ga se poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjetio. Jer on je bio poznat u boljem društvu, bio je poznat kod Allaha dželešanu, kod Melika, kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio poznat. Pa kaže, nađite ga. Poslanik kaže da ga tražu. I našli su ga, kaže, zovem iz poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže, ležao je mrtav i kaže, oko njega još sedmorica. Ubio je sedmoricu i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ubio se njih i oni su kaže, tebe ubili. Znači, vodio je borbu sa njima i jedni drugi su tako ranjavali i kaže, na kraju i oni su poginuli, kaže, i on je preselio, pa kaže, ubio sedmoricu, kaže, oni su tebe ubili. Pa kaže, uzeo ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, njegovu glavu stavio je u svoje krilo. I kaže, prenosio za Zadisa, kaže, nije, Džulejbib imao, kaže, drugu postelju, dok kaže, naruča poslanika sallallahu. Ovo je bio plod njegove bogobojaznosti. I kažu da je ta žena koju je on oženio, Allah je počastio, pa imala, kaže, i dug život i veliku nafaku. I kaže, ashabi su se natjecali, kaže, kad je prođe idet, ko će oženiti zbog njene bogobojaznosti. Znači, prihvatila je takvog čovjeka kojeg niko nije htio da prihvati. To je znak njenog takvaluka. Pa kaže, sahabi se poznati i natjecali, kaže, svi su krenuli da je prose, samo su kaže, čekali kad će isteći. Njen idet, kaže, da je zbog njene bogobojaznosti oženi. Ovo je to kad čovjek, ali tako, ima ono što ga za Allah Želešanu veže, kad ima jak, ima jako srce, i onda malo Allah Želešanu dadne izlaz, bilo da se radi na dunjalku, kao što je njoj dao izlaz, jel tako, pa je postala i poznata, pa i dugo živjela i veliku nafaku imala, pa su je prosili poznati ashabi, a njemu je dao izlaz, kuće već izlaz nego šehadet na Allahu Želešanu putu.